Pristup dovoljnim količinama zdravstveno bezbedne i kvalitetne hrane predstavlja osnov za održanje života i očuvanje dobrog zdravlja. Nebezbedna hrana sadrži štetne bakterije, viruse, parazite ili štetne hemijske supstance. Bolesti povezane sa neispravnom hranom su obično infektivne ili toksične po svojoj prirodi. Postoji 5 pravila za pripremanje bezbedne hrane koje je propisala Svetska zdravstvena organizacija. Jako je važno da hrana koja se koristi se temeljno čisti i pere, a samim tim znači moramo koristiti ispravnu, higijenski ispravnu vodu za pripremanje namirnica. To je isto jako važno. Sve namirnice koje pripremamo znači moraju biti temeljno oprane. Oni koji pripremaju hranu također moraju da vode računa o higijeni. Zatim hrana koja se priprema mora se pripremati znači odvojeno. Hrana živinskog porekla, znači voće, povrće, mora se razdvajati. Isto tako je važno znači, da hrana koja se priprema od životinskog porekla, znači meso, živinski proizvodi, znači jaja, mleko, mora se termički obrađivati. Ovogodišnji Svetski dan zdravlja 7. april obeležava se pod sloganom Koliko je naša hrana bezbedna, bezbednost hrane od njive do trpeze. Ovaj bitan datum iz kalendara zdravlja danas su obeležili vaspitačice i deca, preventivna služba i tim za sportske aktivnosti vrtića Mali Kapetan u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Čačak, Domom zdravlja i Medicinskom školom. Mi smo danas kao i do sada uzeli učešće u obeležavanju Svetskog dana zdravlja, čija je tema zdrava hrana, pa će naši učenici danas sa predškolcima ove ustanove malo porazgovarati o tome što oni znaju i evo reći im nekoliko reći o zdravoj hrani. Pravilna ishrana je investicija za budućnost i veoma je važno od malih nogu što mi upravo redovno radimo da se deca zdravo hrane, da je to potrebno za njihov rast i pravilan rast i razvoj, kao i pravilna ishrana je osnovni stub zdravog imuniteta. U vrtićima čačanskih predškolskih ustanova Radost i moje detinjstvo izuzetno se vodi računa o spremanju bezbedne i zdravstveno ispravne hrane. Mi se nalazimo pod redovnom kontrolom Zavoda za javno zdravlje koji kontroliše znači, naše kuhinje, našu hranu, gotove obroke, naše kuvarice, znači sve ono što je potrebno, znači Zavod za javno zdravlje je tu i možemo sa sigurnošću reći da su naši obroci znači, zdravi, kvalitetni i kalorijski vredni. Zdrava je hrana obično šargarepa, rotkvice, kupus, ananas, krastavac, šangarepa, jabuka i zelena jabuka. Nezdrava je hrana čokolada, bombone, čips. Jabuka, kruška, šljiva, ide mali iva. To je voće slatko, jeo bi ga svako. Svetski dan zdravlja proslavlja se 7. aprila svake godine na dan kada se obeležava rođendan Svetske zdravstvene organizacije, osnovane 1948. godine.